Bio sam nestrpljiv, ja sam očekivao da će biti ranije nastavak. Svakako sam presrećan zato što je, trudit ću se da budem objektivan, ovo vrlo posebna serija i meni je vrlo draga i neobična, a to se ne dešava svaki dan. Najzanimljiviji mi je zato što negde ruši neke ustaljene barijere na koje smo navikli. Vidimo da su i sveštenici ozbiljniji, i oštriji i opasniji nego što ih mi zamišljamo ili više nego što bi možda trebali da budu. Mislim da je ona negde revolucionarna jer taj spoj mistike i trilera i avanture i horora do sada nije viđen kod nas. I ja se radujem uvek svakom pomaku naše kinematografije ka nekim svetskim okvirima na koje smo navikli davno. Podjednako uzbuđenje, podjednaku neizvesnost. Ja mislim da čak ova sezona može da bude još složenija i zanimljivija i u produkcionom smislu.